Dobar dan. Sada radimo drugi deo venčanice, odnosno tuniku koju ćemo obući samo preko haljine. Kao što vidite, dužina tunike će biti 70 cm. Obeležili smo ovako 70. Ovde nam je sredina ramena, znači ramena su 34, što znači da idemo na 18 i od 18, pola tamo, pola vamo, dodali smo i šavove i sada crtamo po materijalu prednji deo. Do ispod pazuha, ovo je baš onako malo nezgodno. Ne trebam ni da vam kažem da se šije ručno zbog ovih bisera koji mogu da polome iglu, oštete zube i svašta još nešto. Posle ću vam pokazati sliku kroj na papiru. Evo su mere prednjeg i zadnjeg dela. Razlika u zadnjem delu je samo što je ovde malo šire, pošto su leđa uvek u ovom delu šira od grudi. Znači samo ovde dodajte 2 cm. Idemo dalje. I kao što možete da vidite, ovde imamo dva rukava. Ovde nam je slika rukava, znači jedan rukav je 70 cm, a drugi je 50. Što znači da desni je tu 70, a levi 50, jer mlada tako hoće. Idemo sada da spajamo, a ovo bi trebali da znate, ovo se radi samo ručno zbog bisera. Idemo na šivenje. Evo vidite kako izgleda naša tunika. Ostalo je još da završimo ovaj deo oko vrata i ovde ćemo napraviti 2-3 falte, pa ćemo ovo malo da podignemo da nam tunika ova ide u kosu, tako da će to nekako tako da izgleda, ali vidjet ćete dok uradimo i to. I evo naše tunike završene, vidite kako to izgleda iz bliza. Pošto naša mlada ne voli oko vrata ništa, mi smo napravili lep polukružni otvor. Tuniku smo stavili ovako da bude malo na jednu stranu, ima ove falte, vidite, da bude podignuta. Kad se obuče, to izgleda mnogo drugačije i lepše. Stavit ćemo i sliku mlade. I sa ove strane je duža strana i ovako izgleda. To bi bilo to za ovaj video. Do sledećeg. Pozdrav!